tebe ovde. Ne znaš, niko kurac od mene. Ne znaš šta se, kako se koji izraz kaže. Ne više niko kurac od mene. Pismera, kukurvetino. To je tvoj problem. Pušiš kurac, ljudi svetio, ugrim, majde, bre, ne znaš. Pa da si drolja, da si raspada. Ovo, šljam, raduješ se tome. Rodi ga ti, pa da viš kako će ti biti. Uzmi rodi, uzmi rodi. Šišali ti do glave, mamu, ti jebem drolja raspala. Ušišali ti do glave. Niko, hvala Bogu. Se kako ste šišali do glave. Niko, hvala Nemojte to da mi govorite, tata će me ušišati. Pa šta ti, tata te poslao ovde, ja bih kurac od tebe. Ja te to poslao, tak šta te rodio te jebu ovde. Pa ne jebe me niko. Vi jebo teme, ma. E nije. E jeste. E jeste. Pa ja rekao, on Grudić rekao da jeste. Rekao si meni jebu te fudbaleru, jebu te matori ljudi. Jebe se po gradu za fake startove. Ti meni govoriš šta je meni lika. Ne, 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 nisam to pomenula. Ana je svedok. Ja, Ana je svedok. Ana je svedok. Moj, hvala. Dalje, hoćeš još nešto da mi kažeš? 10 puta mi rekla, bre, šta ti rekla, šta ti rekla? Pa šta ako mi je rekla? Pa šta ako mi je rekla? Pa možda kažete svima. Nisam te uvredila. To što vi pričate naše reci, neće biti ništa. Moš kurac da pušiš i ti i tvoj tata i tu bači što će da te sačekaju. Hvala Bogu. Meni će dete biti hvala dobro. Bogu. Hvala Bogu da hoć. A ko je tebi uvredio dete? Pa 10 puta si mi rekla šta ti ja nikad rekla. Ne, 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 nisam ti rekla. Nisam rekla to. Jesi rekla sve. Nemoj da lažeš. 10 puta nije. Nemoj da lažeš. Za stolama mi rekla tamo, rekla mi tamo. Kad je rekla i sad. Nemoj da lažeš. A boli me kurac. Nikada nisam pomenula. Pa jebaću vam dreja matke. Nikada nisam pomenula. Veruj, veruj. Šta je problem? Veruj. Hoćeš da mi pretiš? Pa šta je? Pa što? Hoćeš da mi pretiš? Pa kad oni pominju. Ja sam pojel dono što sam spomenuo to prvi put. Što ti meni pretiš? Rekla sam ti da mi pretiš. Kogod je ovdje čuo za neću tragiju dečiju, a spominju. Ja to nikada Veruj mi, to će njih sačekati. Meni nema neće biti ništa. Ni mom, ni Mikićino, ni ničije. Kogod bude jeo kolno za to. Ajde bre, dole, raspala, smeju ti se ljudi, ne pisme na kobilo. To što dali sam ovo, dali sam ovo, to je moja stvar. Pitate novinare, si pušila kurac i sletali s puta. To je moja stvar, moja stvar, što nisi rekla Darku, nemoj da govoriš to gleda moj tata. Što nisi rekla Darku, Darko, nemoj da govoriš da pušim kuće, gleda moj tata. Što to nisi rekla? Što te interesuje to? Što te moj život interesuje 8 meseci? Ma ko te interesuje, pičko, jedna smrljiva? Alo, devojko, vidi ti čeprosom na glavi, skini naočare. Ma skini naočare. Pa lepa si ko jako iz akumulatora si došla. Mama kad te rodila rekla ti izvini. Bože oprosti. U 35 godina počela je. 33. Kao ja ću da se jebem kad pa dađem. Ovo ono ima ću pare ovo. Rekla si. Šuplje u pičku materno. Ma boli me kura za pozitivnu temu. Pa jebat ću mamu svakom ko mi ga bude. Daj bre, sad. Evo, evo. Ma nisam pomenula! Jebem li vam mamu u pičku na gospune! Pa ko te dira, Miljane? Jebem ti mamu, jebem, evo ja ti sad kažem! Jebem ti tatu u sred usta! Evo, jebem ti mamu, zlati borac! Jebem ti mamu, jebeću te usta zbog ove kure što govori i kogod mi ga bude spomenuo. Jebem ti sestru i tatu i zeta i brata, sve ti jebem. Hvala. Ti ga spominješ, mater ti jebem. Ja što nikada rekla, nisam. Ti spominješ hvala to, kurvetino i ovo što. Jebo vam ja mater dolje. Hvala Bogu, nikada nisam, ovdje postoje svedoci. Ovdje postoje svedoci, nikada nisam pomenula ovdje ničiju decu, ničiju ženu, hvala Bogu. Niti želim to da pominjem. Ovo je svako o sebi priča, kao što je on sada ispričao, to što čovjek ima prebačaj, to je to 8 mjeseci već ne može da mi se skine čovjek sa grbače, tako da nije u meni problem. Nije u meni problem. Rodi ti kurvetino ovo. Tako da. Rodi ti mamu su ti jebem u piču. Što se moje? Rodi ga pa ga komentariš i kakav je. Što se moje? Ma ja nikada ti tatu, jebem ti tatu onog federa. Ja nikada to nisam rekao, samo da se odbranim. Jebem ti jesi, mami su ti jebem. 10 puta si me pitala šta ti Anita rekla. 10 puta si mi rekla šta ti Anita rekla. Nikada to nisam pomenula, čisto da se zna. Nisam pomenula, postoje odbrane. Lažna prka! On meni pravi ovdje lažne prke, kao što mi pravi ovdje večeru. Jebem ti mamu, lažnu frku ti jebem. Eto da se zna. Jebem ti lažnu tatu i mamu što ste rodili okotili. Mi ste vas pitali, pička ti materi. Si mu rekla šta ti je Anita rekla? Ne, nikada mu to. Rekla sam mu da njemu ga ovdje vrezaju ljudi. Ja o mamu ti jebem, kuna mi još lažeš. Jebem ti mamu. U životu, hvala Bogu, postoje bubice i gledalci znaju o čemu ja povijem. Evo ja ti kažem o bubicu, jebem ti tatu onog žvalavog. Dobro, šta? Usta ga jebem, što te rodio. Šta ti misliš? Ništa, nemoj da se kurac, ne vređa se tata kad ga metemo na kurac. Ljubavi, da li vi mislite da ako kažete nekome nešto za dete, da će to da mu se desi? Nikada nisam rekla. Jeste vi normalni ljudi? Nikada to nisam rekla. Vi ste se istripovali. A možda kunete svaki da možda kurac za me. Hvala Bogu, postoje pubice i snimci da ja sam nevića. Jebe vam, mamu, pa Bog je dao. Bog možda ga uzme, vi možda pustite kurac. To nije moj nivo, čoveče, šta je tebi? Jebem ti, mamu, ustra. Hvala ti. To što si ušao, ako si kažu, ne možeš zašto nemaš nikog i ništa. Ti mene možeš samo za to kad mi kažeš. Imam sve.
To što si meni rekla, zapamti, imaš kući. I od ceste i od nekoga, možeš kurac da poje. Evo ja ti kažem, imaš i kući. Ma tetka, imaš ti svoje. Ali nisam ti rekla ništa. I sve što meni želite, veruj mi, može lako da se desi. I ovdje non stop lažeš. Ne, zna se ko je ovdje glavni ovdje. Jebao te me, ma. Jebao se si sinoć, te vodite mi rekao. Ti si lažo. Vodite kad ti rekla si kozema. Ti si lažo. Danko ti je rekao da si pušila kurac u balerima. Ti si lažo. Danko ti je rekao da si pušila. Što nisi rekao tata, nemoj tata me gleda. Ne ti zna tata da pušiš kurac. Hvala Bogu. Ne zna da se jebe sa pare. Šta te briga? Šta ćeš? Šta ćeš? Šta je bilo? Šta ti zna da je mamu ti jebe? Jeba ću ti tata. Nemoj da lažeš. Da sam ti pomenula nešto. Jeba ću ti tata. Nemoj da lažeš da sam ti bilo šta pomenula. Ne laži! Ne laži! Deset puta si mi rekao šta ti Anita rekao. A nije vidio. Ustri povola da je mnogo bitno. Ima i obzira prema. Ima li meni, prema meni neko obzira?